I na taj način imamo velik fundus snima. Pa da. Ali bi posebno mi pozdravio naše... Cveća, da stavimo tu. On može imati dvojaku namjenu, naravno prvenstveno jeste namijenjen za nauku, za naučno istraživanje, a sa druge strane može se čitati i kao knjiga, kao neki roman otprilike, jer tu je opisan život Bunjevaca od života, odnosno od rođenja pa do smrti i razni običaj i tako dalje iz naše usta i na naš način ispričano. Tako da uopšte i u naučnim krugovima knjiga jeste jako dobro primljena, onoliko koliko smo mi za sad čuli.